Sad ćemo morati da pozovemo Milana. Stani, nemoj sada. Ne sad ćemo nam da pozovemo. Još 2 vina ispunjava na sve. I onda ide najjači AC koji otvara Big Box. Da. Sad ćemo, evo. Što se dešava? Sad stavio si me na čekanje. Jel čujete ovo? Ja sam sad iskreno mnogo plašen, drahte ruke. Halo? Milane? Znaš što se desilo? Ozbiljno. Nisi umro sam od smeha, ha, ubio me Milan. A nadamo se da je Milan živ. Brate, šuško si mnogo. Halo? Halo! Nek jede govno. Brate, mili. Nek jede govno ove grupi WhatsApp. Me čuješ? Čujem te. Halo? Halo! Halo! Ljudi, vidite, on je retard. Ajde bre, WhatsApp glupi, ajde bre. Sad ćemo da pokušamo. Mnogo mi se zabagovao WhatsAppić. Da li radi? Da li si živ? Aco? Aco? Halo? Me čuješ, Aleksandre? Da. Halo? Milane? Ljudi, šta je ovo bre? Halo? Halo? Ljudi, Halo? zabolo je nešto mnogo. Sačekajte,